ću da vam pokažem kako ja pravim bakin kolač, galete ili belgian waffle. Ja sam sve pripremila, jednostavno se priprema i brzo i stvarno ja ne volim one hrskave, ja volim one mekane i moji u porodici svi vole vrlo mekane galete i takvi će ovi da budu, vidjet ćete, sada ćemo brzo da ih spremimo. Zato nam je potrebno 500 g brašna, 100 g šećera koje sam već izmerila, evo, dve kašćice soli koje ću da stavim odmah u brašno koje sam pripremila, dve kašice praška za pecivo, pola kašice soda bikarbona, tri komada jaja i 200 ml mleka. I da krenemo sa pripremom. I evo ovde u brašnu ću odmah dodati ovako dve kašice soli, dve kašice praška za pecivo, pola kašice soda bikarbone i to ću da izmešam ovako. U tu masu ću dodati odmah 3 komada jaja koje sam odvojila žumanke posebno. Evo ovde. Dodat ću ulje 100 ml. I evo 200 ml mleka. I to ću da izmešam blago, ovako. U ovu masu dodat ću i šećer. Međuvremeno, ovde sam odvojila tri belanke koje ću da umutim. Evo ovako, vidite kada su belanke umućene. Onda ću da ih sjedinim sa ovim testom. I za to vreme, evo, uključila sam moj aparat da se zagreje dobro. Isključilo se zeleno, aparat se totalno zagreo i sada ćemo da stavimo prvu da vidite kako ja to pravim. Ja samo stavim ovako na sredinu. I poklopim. I sada sačekamo dok se ne ispeče. I evo pogledajte kako to izgleda za sada. Mogu još malo da ispečem. Ali ono što je najvažnije, bit će jako mekane, jer ja prosto ne volim i niko kod mene ne voli one tvrde hrskave koje reklamiraju kao najbolje. Ovo su znači mekane. Evo, pogledajte, kao duša, mekane. Sada ću ih stavimo ovde i nastavljamo dalje sa pečenjem. I što je dobro kod ovog aparata, sad će da se uključi zeleno, kada se zeleno isključi, ono je pečeno. Evo, pogledajte kako su mekane, predivne.
onda stavim ovaj sirup. Ovaj sirup je stvarno, zove se gold. Evo, golden sirup. Tako. On je prelep, stvarno. I od ozgo, vi možete voće koje imate da stavite, a ja stavim, evo ovako, ove koje mi obožavam ovdje u kući, zovu se blueberry. Kako se zovu i da li ih ima kod nas, ne znam, ali evo tako izgleda. Koristite ove recepti, napravite, ovo su prave pravcate, belgijske, belgijski waffle ili bakin kolač, ali to je recept i one su stvarno fantastične. Mogu vam reći da su fantastične. Prelepe, probajte. Pogledajte, to je stvarno fantastično. Evo ovdje ih pravim, vidite, međutim, moji ih već jedu, tako da ja ne stignem da napravim dovoljno.